Hvala puno na komplimentima pre svega. Pa utakmica je bila jako teška, ipak otvorili smo utakmicu jako dobro, dali smo brz gol, ali smo posle ušli u jednu veliku nervozu i ušli smo brzo u bonus, tako da smo imali mali problem da izađemo u pressing i da igramo malo hrabrije. Mislim da smo drugo polovreme otvorili jako dobro i da smo počeli da igramo i da budemo pravi i da se ne bojimo igre i svi smo se nudili na loptu, tako da mislim da je drugo polovreme veliki pokazatelj kako treba da igramo i kako trebamo se predstavimo na mundijalu, pošto smo hvala Bogu i otišli tamo gde i pripadamo. Tako je, ovo je izgleda moje veče i jako sam srećan zbog toga i jako sam srećan što svoj kvalitet pokazujem na pravi način i da uspevam da guram ovu reprezentaciju ka mundijalu i ka možda i medalji.